Molim, kadar. Da, ne tražim kadar, nego sam želim da se operem od glupe priče. Ne, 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 glupo da te neko pomene, ono, fazno. Da, ti ćeš da mi kažeš. Ha! Ja, ne znam, što je uče nisi išao u Aranđeo. Reče Jackson, da. Pa da, Jackson. Tako da se ja zaista, ja se grozim tog edipovskog sindroma. Ja sam komentarisala juče isto da je meni to totalno debilno i da je to blam godine. Što se mene tiče, to je moje mišljenje, zato što ja kao žensko nikad ne bih tako nešto uradila. Mene je mama 100 puta u šali rekla koga više voliš, Slobodana ili mene. Uvijek sam govorila Slobodana. I ja sam ta koja bi, kad bi mene mama uslovila za tako nešto, ja bi se uvek bi odabrala svog emotivnog partnera naspram majke u tom kontekstu kad gledamo. Da se majka... Loše pitanje, onda ne bi braka bilo kad se mama pita. Tako je, jer baš to... Čim sa mamama. Ja znam sigurno, naravno. Ja se izvinjam, ja ću da stvaram porodicu sa tim, ne znam, ja čovekom koji se ne sviđa moja mami, sigurna sam da nije on sigurno bio neki savršen izbor za mene, ali moja majka je mene podržala. Ja nikad u životu ne bi dozvolila moja majica da se meša u moj odnos, ja kao žensko, a kamoli neki muškarac koji bi trebao da stane i da, mislim, kao neka glava kuće, kako se osloniti posle na njega ako majka je ta koja, mislim, koji će izabrati. Nije tu sad poenta sad biranje, u smislu sad... Ima ljudi koji kažu, nemoj, ono, majka da kaže, nemoj više mi se obraćaš u životu, odričem te se ako izabereš tog i tog i tog. Ali kao što je gospođa Golica, ja nju potpuno podržavam, rekla je da je upravo njen muž izabrao, mislim, normalno izabraće svoju ženu i pritom ste imali i dete, normalno da će izabrati svoju porodicu pre nego majku. Meni je to totalno debilno, ne podržavam. I sama sam... Isto, znači ja sa 18 godina sam imala, kad sam bila puno, sam sama, prije toga sam imala svoj stav o tome, a kamoli sa 25 kao muškarač, bi trebao. Ljudi su već se vratili iz vojske u... Ne znam ja koliko, u ratovima ljudi su već imali porodice i vratili se iz vojske u tvojim godinama, tako da je meni potpuno debilno i naravno to da se bira ili... Hvala, Kristina. Pitanje je za Lunu.